Promocija 18. knjige Nenada Ristanovića Staparskog pod nazivom Novine čitam, ženu pitam, održana je u sali opštine. Izdavač ovog dramskog teksta za dvoje je Žirabaca. U programu su učestvovali i profesor književnosti Radomir Jovanović, muška grupa pevača Kadinjača iz Buara i deca doma Petar Radovanović, koja su predstavljala odlomke iz knjige Novine čitam, ženu pitam. Da ti pročitam, ne možeš ja pročitati. Ma čitaj se. Kako ćeš ti čuti šta ja to čitam ako budem čitao se? Jel da ti čitam ili ne čitam? I u sebi i na glas, deri se urlaj, pa idi već jednom, prođe vreme. Prilikom promocije svoje 18. knjige, Nenad Ristanović Staparski najavio je još jednu knjigu, čiji je on autor, pod nazivom Dok zvezde trepere.